Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Ivona Paunović. Nalazimo se na rezidenciji gospodina kapetana Dragana. Na Avali osjećam se veoma prijatno i veoma veliko mi je čast da intervjuišem gospodina kapetana Dragana. Dobar dan. Dobar dan, Ivona. Dobar dan i vama. Mi imamo danas i okupili smo se ovde jednim velikim povodom, a to je priča gospodina Gorana Janjića. Ova priča je itekako potresna, itekako uznemirujuća, a malo više o tome će nam objasniti upravo gospodin kapetan Dragan. Hvala Ivona. Mislim da je priča stvarno zaslužuje pažnju, pogotovo svih Srba koji žive van granica Srbije. Jer ova priča mora da dodirne apsolutno svakog Srbina koji trenutno živi van Srbije. Naime, Goran Janjić je rezervni oficir bivše Jugoslovenske narodne armije. On je mobilisan 90. godina pred rat na Kosovu i učestvovao u ratu na Kosovu. Njegova brigada je nosilac ordena narodnog heroja. Častan oficir koji je se odazvao njegovoj zakonskoj i ustavnoj obavezi za mobilizaciju. Odradio je sve to časno i pošteno. Nakon rata, pošto je finansijska situacija u Srbiji bila kakva je bila, on je otišao u Švedsku. Tamo je bio nekih 6 godina. Svake druge godine je obnavljao svoju boravišnu vizu i zatim je zatražio da stalnu vizu ili želeo da primi njihovo državljanstvo i da se naseli zvanično u Švedskoj. Nažalost, nakon mukotrpnog intervjua, koji je neobično bio dug za takav jedan postupak, obično traje 20 minuta, u njegovom slučaju trajao 5 sati, oni su ga odbili sa obrazloženjem koji stvarno mora da ledi krv u žilama svakom Srbinu. Obrazloženje je bilo sledeće. Pošto ste vi bili učesnik rata protiv naroda Kosova, a činjenica da je protiv tog naroda da su činjeni zločini, moguće je da ste i vi učestvovali u zločinima nad tim narodom, zato vas smatramo da ste vi opasnost po društveni poredak i državu Švedsku, pa vas proterujemo iz Švedske i zabranjujemo vam ulazak u Evropsku uniju za sledećih 10 godina. Strašno. Strašno je blaga reč. Ja sam upoznata sa time da ova priča ima i drugu stranu, a to je da gospodin Igor Janjić ima i dete sa posebnim potrebama. Tako, Ivona, i to je najstrašniji deo ove priče. Ovo je najstrašniji deo ove priče. Goran je kao obrazloženje u svojoj žalbi protiv takve monstruozne presude naveo da on ima dete sa posebnim potrebama i da je nemoguće za to dete da pređe u Srbiju jer nema tu medicinsku podršku koju uživa u Švedskoj i zamolio je da se preispita ta njihova odluka. Oni su vrlo brutalno i vrlo cinično odgovorili da oni nemaju ništa protiv toga da njegova supruga periodično dođe u poseti svome mužu u Srbiji. Zamislite koliko je to drakonska odluka, gde oni kažnjavaju jednog čoveka koji je samo vršio svoju dužnost, koji nije imao izbora, njega niko nije pitao da li on hoće ili neće. On je mobilisan, poslat na ratište, časno je odradio taj deo svoje priče. Nešto najčasnije što čovek može da uradi u tom jadnom, kratkom životu, a to je da brani svoju državu i brani svoj narod, on je to uradio. I to mu se uzelo kao nekakav zločin. Mislim da svakog Šveđanina treba biti sramota što je razbio tu porodicu, jer njegova supruga i njegovo dete će morati ostati u Švedskoj. On će doći ovde, već je na putu ovde. I neumoljivi su. To je toliko, taj presedan je toliko opasan da svaki Srbin
koji je imao 18 godina tokom rata i bio vojni obaveznik, mora sebe da upita da li sam ja sledeći, da li će mene neko jednog dana da protera ili da kazni samo zato što sam ja nosio uniformu moje domovine. Razumete, moje otadžbine. To je toliko neverovatno, to je toliko apsurdno da ja nemam reči. Ja sam imao već neke kontakte na najvišem nivou u državnom aparatu, preneo sam te informacije koje smo sakupili do sada i mogu vam reći da su njihove reakcije baš bile žestoke, da su, mislim, očekujemo jedan oštar odgovor i švedskoj vladi, ali mislim da i mi moramo da iskoristimo ovo zlo koje se dogodilo Goranu Janiću i da pokažemo svetu primerom koja je to nepravda prema jednom narodu. Nažalost, tokom sankcija toliko je negativnog naboja stvoreno prema Srbima. Kao što mi doživljavamo mudžahedine, kada kaže neko mudžahedin, isto tako kada nekom strancu kažete Srbin, samo je 10 puta još gore. Mi to ne shvatamo ovde, mi to ne vidimo ovde, ali oni ljudi koji žive tamo i koji žele da to primete, oni će to videti. Većina ljudi jednostavno su prisiljeni da zarađuju za hleb i nemaju vremena da se bave time i ignorišu to, ali stvoren je jedan jako ružan imidž o Srbima po svetu i mislim da to moramo da promenimo. I moramo da zaustavimo ovakvu praksu, jer ako ovo bude presedan, to će biti strašno. I ne samo za Srbe koji žive van granica Srbije, već i za Srbe koji budu planirali da putuju van granica Srbije. Nije isključeno da će vam uskratiti vizu samo zato što ste se odazvali ustavnoj obavezi da obučete uniformu kada vas je država pozvala. To je zaista zastrašujuće, zaista ne samo rasprčati jednu porodicu i ostaviti tako dete na milost i nemilost, već i eto o čemu se tu radi, da prosto svi mi dovodimo i sve nas u pitanje. Svi smo mi Igor Janjić. Apsolutno, i mislim da je jako važno da Srbija upozna Igora Janjića, da to čuje iz njegovih usta, da vidi čoveka koji je proteran, ni kriv, ni dužan, samo što je radio nešto jako časno i pošteno. Kaže, mi smo proverili biografiju Gorana Janjića i mogu vam reći da mi ne možemo naći čak ni saobraćajni prekršaj u njegovom dosijelu. On je potpuno čist čovjek, nikada niko nije njega optužio ni za kakvo nedelo, pogotovo ne za nekakav zločin ili ratni zločin, ali to je dovoljno. Dovoljno je to što je on rođen kao Srbin i što je branio svoju zemlju. To je sasvim dovoljno. To je onaj greh rođenja o kome ja pričam često. I moramo tome stati u kraj, stvarno. Mora to da se promeni. Ja se nadam da Srbija neće ostati nema, da će uzvratiti to na neki način i očekujemo sledećih par dana da se sastanem i sa njegovom ekscelencijom Nikolom Selakovićem, da ozbiljno popričamo kako da sprečimo ovakva dešavanja da se ponove. Vi ste veliki čovek i vi ste mnogima pomogli, tako da se i mi nadamo da ćete takođe i pomoći u ovoj situaciji kao što već i radite i nadamo se i čekamo da Igor Janjić bude gost u jednoj od naših emisije. To je lepo od vas, ali samo da se posjetimo da ovo više nema veze sa Goranom Janićem. Mi ovde ne govorimo više o Goranu Janiću, nego o svakom Srbinu koji živi van granica Srbije i svakom Srbinu koji planira da putuje van granica Srbije. I ovo treba svakog da dotakne. Ja se stvarno nadam da ćemo bar oko ovoga da se ujedinimo. Nadam se i to je naš cilj. Poštovani gledalci, to bi bilo sve od nas za vas. Prijetno. Hvala vam.